We are back! Asta am se scrâșit un pici cu matere! Penti să ai un pici cu... Dobărdan! We are back! Este spre anul durat de mă intro! Svi ma ljudi, Muđa ovde i dobrodošli u novi klip. Danas igramo GTA 5 Trke vs. Sinovi. Sa mnom je tu Čale. Čale, predstavi se. We are the same. Neću, ove trke ćemo normalno malo da se upoznamo sa decom. Inače da, tu su sinovi, ima nas 16-oro. Ja ću da uzmem jedan jedini, nikad ne preboljeni, uvek izgubljeni, zauvek DNF, Bugatti Chiron. Ali sada ću da pobedim. Karate Kida. Pa Karate Kida. Pa ka... Me jebeš? No lele, pa je sad ovo, sad ima i s udaranjima sve, sad će nas jebudac. I žuri smo! Već vidim kako nas deca jebu, već vidim kako... Ja ne vidim. Pa ja, evo, ja vidim već kako nas deca jebu. A to je tvoj problem, brate. Ko je prvi? Ja sam četvrti. Pogledaj na mapu ko je prvi. Jao, evo, sad si me, sve si me razdrmo. Pogledaj na mapu, ti javim! Meter, sad, u pičku. Jao, neka, ne moram da budem skroz prvi, ali budem bar malo. Budeš bar malo, pa to je... E, a ti to voliš na sitno. Na sitno da budem prvi, to obožava tata. A jedi, jaj. Eki, ja da im da se snađem ovde, vidi ove vate, ove štare. Šta si se preturio? Jebe mi ti smajku da ti jebem! Jao, ljudi, Čale se preturio kako... Jebo materu, dakle su ovi pravili! Aaa, meni kažeš nešto. Bro, pa jebe ti mater! Ja moram da pazim da ne udarim u nekog od ovih ljudi ovde poznatih. Šta je ovo sad, odakle vi došli? Pa to ti ja kažem. Gle, pa ti treba da ide... Jedi, bro, kurac! Ja se vraćam nazad sad, gle. Sa svih strana tata dolazovi. Govo, govo, sad se svi sudaramo. Izvini, bajo, e, otkačeni, aj begaj. Bravo. Čale, gdje si ti? Čale! U pičku kod moja majka sam se zabio, ne mogu ti zađem nikako! Brote, mili, daj bre ljudi, stanite, ma se trkate, pomognemo čoveku. Ili ti mamu u pičku, ja. Da mi pomogneš? Pomaži ti meni, ali ja sam sedmo mesto! Ja, pičko, to si ti ispred mene! Aj, žurio sam! Jebe mi ti mamu! E, a žurio sam! Sebe! Zakočio sam i dao sam opet gas. I udari me jebo sliku ličnu kartu! To je ona slika gde si imao još kosu. A udari me! Je! Bravo, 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 ispravio si ga Stefane, legendo. Idemo, cepaj. Kršilo mi cepaj, nemoj da staješ sada. Kršilo mi cepaj, nemoj, nemoj da staješ sada. Op, e, a jes vozim, brate. Peti sam. Peti si. Uff. Jau, sve! Jau, bože, pojem ti krila i perje! Spusti muda da ti ne bi dlake na jeziku narasle. A koje si mesto ti narasli? Haha, treće. Kako treći? Fe, kako treći, ej! E, moje djete. Jebe mi ti majku, ja. Nemaš pojma s kim imaš posla. Jedi govna, majmune. Prepozao sam te odmah. Puši kurac, baba. Drugi sam, jao! Bio prestup! Brate, kako se tako dereš, jebot? Pa, kad prestup, onda mora se derem. Ajdi me, čovječ. Ja sam Karate Kida, e. Karate Kida. To mi, ja, zvuči mi ko neki propali pokušaj Karate Kida. Majke ti. Pa nemoj kida me kara, brate, nemoj tako, e. Deci, ju bože, ne sačuvaj šta mi priča. Jebo mater, gledaj ovo, bio sam prvi. Bio sam prvi, jao, bio sam prvi. Kako ih je usralo? Pičke jedne prodane. To! Pa ne, ovo nije mogo da si! Jebem ti majku! Ljudi moji, hvala svima što me podržavate na ovom prelepom danu, bolan! Vidi gdje sam izginuo, na sin sam izginuo! Ale, oći se hvala! Šesto mesto, šesto! Šesto! Au, DNF ovdje mi je. Jebote, samo ovaj otkačeni dečko.
Nova borilačka vještina zove se karate kida. Dobro ti karate kida bre. Koji ti kura? Ma nije bre, ne budite to da pomiljate više. Ja sam trebao da budem prvi, ne ovaj. O, ničo, mislim vugla, ono, kak je ti te naučare na mozak? Pa ne znam da li je tako, ali bit će polako. Samo ti budi karate kida i budi uvek šesto mesto, ja ću da budem pobednik. E, to ćemo da vidimo još. E, sad ćemo kurac. Krećemo. O, evo ga. Vidi ga, brate, zove smrt, brate, pogledaj ga. Hodajuća smrt. Nemoj da se pališ mnogo. Kakav je Bugatti Chiron, piše mu još muđa na tablicama. Znate što, uf, kakav Bugatti Chiron. Gledajte kako vozim, ljudi. Jo, Jovan X5 ispred mene, DNF King pored mene, četvrti sam u njemu. Nisam više posle tebe, sad sam ispred tebe! Sada izgubiš! Ma jodi bre govna, majmune. O, vidi ga Stefke šta ide po zidovima. Zidovi, uši imaju, ne uši, duše imaju više nego ti. Ne! Kakav si lik, brat. Banderu, ja moju mamu ko je postavio! Prokleta država. Ne, gledaj ko je sa mesto bre, jevem ti mater. Prokleta država postavila banderu, oče moj. Teli da kraduta konstruju. Pa da ste normalni! Normalno da nisu, brate, to su naši se skajzeri. Brate, 12. mesto je, bote, zadnji će budem. Kako meni to kada ti kida nešto najveće što si ikada rekao. Saranili me! Saranili te? Da. 13. 13. Eto ljudi, kako čovjeka sarane deca. Čist dokaz, to je živi dokaz. Živi dokaz, žurio sam. 11. A znaš koji sam ja? Koji? Evo pičku materinu, Karlo, kako si prošao? Ja sam drugi sad, Karlo me pobedio. Trebao si malo pre da me pitaš dok si bio prvi, sad već gotovo. A pitao sam te kad sam bio i u tom trenutku. Pa nisam te čuo! A jedi ja... U ne! Onda ja preko, evo pičku materinu, žurio sam sad. A ću ja prvamo ovako da idem, kurac, ne može. Ti si prvi, jedi govna, kak si ti prvi? Pošao Karla! Nemoj da ješ govna. Ozbiljno. Ma nemoj da ješ govna, ti si prošao Karla. Prošao sam bre, gledaj, dva puta sam ga... Kako si ti prošao Karla dva puta kad sam ja drugi? Prvi sam! Pa mene treba prođeš da budeš prvi bre! Pa nisi ti drugi bre! Ja sam drugi! Pa jedi govna, pogledaj koje si mesto. Pa Karlo je drugi sad. Ja sam drugi, jedi govna. Pa poleko sam mesto, ja sam... Jesi ti siguran da igraš s nama trke uopšte? Tata, ti si 11. Au, ja imam dva keca, izvini, nisam vidio, ja sam mislio, to je jedan kec! Mamu, ti jebem u pičku, ja. A, ne možda stigneš, a? Se nerviraš? A, znam da se nerviraš, a dobro. Ne nerviram se, neću da se nerviram. A da sam eksplodirao, da bog da ti cela familija eksplodira za novu godinu. Ju, ovaj srećko leti, bajo. Ajde srećko, majku moja miš. Ajde, to je to, okej, okay. bravo kralju, bravo. Evo ga, od ovaj pivo. U kurac. E, četvrti sam. Kako vozim! Majko moja, hvala ti! Evo, četvrti. Prošao me Jovan! Ti moraš da budeš egocentrik, da hvališ samog sebe kako voziš. Prošao me Jovan, ej, Jovane! Jovane! 11... Jovane! Jovane, duša ti je crna, super! Ja sam završio peti trku. Ovo poniženje u životu nisam doživao ovako poniženje. Koji si završio? Bete me usta. Smorio sam se živ, vratelje. Ajde u kurcu. Jao, kako me prošlo, ej! Ma jedi go. Zajebo sam se pa, bio na krivinu. Pazi, Karlo, muđa, jako si još. Jedite mi jaja, bre, ludaci. Jao, kako sam se zajebo! Smejte se, izajte mi kurac, smejte se. Ej! Prošao si, pičko, ja sam mislio sad će dobiš da na to. Ja taj! Pičko, bio si blizu DNF-a. Bio si blizu DNF-a, jedi govna. To je taj karate kida. Cijela mi glomu zvozio tonus.
Nemoj se jebemo ovdje sad, ej. A, da. Let's go! 801 bati izgleda, do kurca bati sam ja uzao. A ja, ovaj ti je najbolji, ja mislim. Protiv sinova, ovaj najbolje možda ti pomogne. A, ćemo sad da gladujemo, znaš? E. Pa da, sad gladovanje je... Glavno. Kako gladovanje već? Pa držiš se na pola. Le, glavo. Glavo. Idemo, sinovi, cepajte ga samo. Samo po gasu ga cepajte. Samo po gasu, ljudovi moji, samo po gasu. Le, žurili. Kak' je ovo motori, Stefane? Ali ga požurili, brate, vili. Ja sam bio treći sat, evo ga Karlo, pička, jedna, evo ga Karlo, udario me pička. Karlo, jesi, ej, ma pička si, brate, mili. Nema veće. Nema? Nema. Karlo, a ja što sam deseti, koji me jebe? Deseti si. Pa jok, peti sam. Au, brate mili, ja sam drugi. I ja, šta me ovo ukočilo? Pa ukočio te sve živo i... Ajdi bre, šta me ukočilo ovo? O, dobro, provukao sam se ovdje, brate, ko ništa. Jesam prvi ili nisam? Jesam, prvi sam! Jebote, život ga ovaj! Ajmo sad. Ne seri, brate! Šta je, popušili ste ga? Nismo trebali na desnu, na levu smo trebali da idemo. Šta se desilo ovo? E, si usporio? Da, na desnu sam otišao! Pa moraš na levu da ideš. Pa što nisi rekao? Pa rekao sam ti da moj da ideš na desnu! Ne, si ustazan, da! Sad ovdje, vajte. A, će glad... usporilo me. Jebem ti gladovanje tvoje, da ti jebem! Ne, alo. To. Kako da gladujem, Stefane? Ne, usporilo me i zem sebi kurac. To, evo ga ovdje moram da idem, pratim ja. Tako je, šesti sam. Gledaj, ja sam pao dol. Pa kako da gladujem? Nemoj da gladuješ, bre, skoči samo, koji ti kurac. Usporio sam se, ja glup sam ko kurac, jebem se usta. Pa ja ovo ne mogu da prođem, ej! Ma ti si lud čovjek, ti si jedini na svetu koji ne može ovo da prođe, bre. Ideš na levu, samo skočiš, uzmi zavet i skočiš na levu, koji ti kurac. Pa da, to sam i uradio! Pa uzmi checkpoint, brate, svi smo uspjeli, kako ti da možeš od njega? Ne mogu, majke mi moje, da li nemam dobar zalet, da li šta? Ma beži, ti si nenormalan čovjek. Op. Ja nisam uzao checkpoint. Ti si čovjek kraljina, majke mi moje, kako je to moguće uopšte? No ne mogu ono da ripnem, zadnji sam. E, pa ja ne mogu ti pomogu. Pa ne možeš, da Bog da ne pomogam, nikada mi ne pomogneš. Promašio sam checkpoint. Ne vidiš? Eto šta da mi radiš? Sa druge strane moram da idem sad. E, dobro. Jo, jebem te u pičku. 14. Sad ću da dobijem i krunu na mozgu. Ja ne mogu da stignem. Ja ne mogu da stignem. O, uvatio sam cilj. Super, čekaj vidim šta radi ovaj ulak. Ušao sam, došao sam odavde da uzim checkpoint. Odavde si došao? Odavde, eno, 15, 14. Evo, dobijam krunu sad. mamu ti jebem. Pa šta beži! Ti to? Pa šta će ti? Beži! Pa tebi kruna mnogo lepša stila. Ne diraj me ništa. Tatica moj. Nisi evo, moj otac. Evo, 2, 1. Jedi govno majmune. Da li je moguće, dobio sam krunu sa repsom motori da se serem. Dao sam joj dušu, dao sve, dao sam joj da me ubije. Ma jedi bre govna, nemoj da mi se dereš tu da pevaš bre majmune jedan bre. Samo da me jedno pogleda, dragi još obanac. Može, nek se noća spije. Jooo, Evega male! Beži da ti ne jebe mamu sad. Vidimo se neke druge trke. Pogledali ovaj video zapis, ako vam se svidio, ako ste uživali. Like, share, subscribe. Vidimo se u sljedećem klipu. Ovo su bili Ćali i Muđa. Kruna odmah na moj mozak. Igrali smo malo trke sa sinovima. Želite još ovakvih klipova. Lajkujte video. Veliki pozdrav. Vidimo se.